ve druhu jsem se postavil Nýfer, Ja bih ponovo da vam se zahvalim što evo imate dovoljno hrabrosti i snage da nas pratite ovako pred kraj izborne kampanje, s obzirom i na jasnu opstrukciju strane vlasti da uzurpira i zauzme sve medije. Tako da po starom dobrom njihovom maniru su jutros naprasno zakazali konferenciju za novinare u 10 časova, iako smo mi to uradili još sinoć, sa namerom da novinari ne dođu na našu konferenciju. Zbog toga vam duplo hvala što ste se pojavili i propratit ćete i našu konferenciju. Tema o kojoj ću ja danas da govorim, ja mislim da je najozbiljnija s obzirom na nešto što se dešavalo unazad, pa mogu slobodno da kažem, preko 100 godina u svetu, a to je epidemija korone. I šta se sa epidemijom korone događalo u Leskovcu, odnosno kako smo mi kao lokalna samouprava odreagovali na najveću pošast koja nas je snašla u ovom veku. Svi građani Leskovca su svedoci toga da počev od kriznog štaba pa preko Zavoda za javno zdravlje, Doma zdravlja i bolnice Leskovac, opšte bolnicu u Leskovcu, ceo sistem je zakazao i imali smo veliki broj, još uvek imamo veliki i broj zaraženih, a takođe i vrlo lošu reakciju celog zdravstvenog sistema na čelu naravno sa kriznim štabom. Ja ću probati da taj problem onako raščlanim na najosnovnije neke parametre i uz to ću takođe iskoristiti priliku da se zahvalim svim mojim kolegama, zdravstvenim radnicima koji su na sebe uzeli najveći teret i pokazali da su veliki profesionalci koji su spremni da budu sa svojim narodom i da se odazovu i budu u svrsi svog poziva u trenutku kad je to bilo najpotrebnije. Tako da im se zahvaljujem i u svoje ime, u ime svoje porodice i svih građana Leskovca i moram da kažem da su oni pravi heroji ove borbe protiv pandemije korone. Ono što je problem je nefunkcionisanje svih ovih institucija. Krizni štab je vrlo često se pravio kao da korona ne postoji, posebno u trenucima kad je to bilo najteže. Po 3-4 dana imamo nezasedanje, odnosno nemamo sastanak kriznog štaba sa nikakvim informacijama o broju obolelih i o situaciji u našem gradu, što je nečuveno i to je znači glavni problem odakle je sve krenulo da ide. Što se tiče Zavoda za javno zdravlje, lično sam svedok toga da kada smo probali više puta i mi kao zdravstveni radnici, a takođe i veliki broj građana da kontaktiraju moje kolege iz Zavoda za javno zdravlje na čelu sa direktoricom, nisu dobili jasne odgovore, odgovori su bili vrlo konfuzni, što je zbunjivalo narod, nismo znali ko treba da ide u izolaciju, ko ne treba da ide u izolaciju, da li je iz kontakta obavezna izolacija, da li ćemo imati rešenja, pa se u jednom trenutku stekao utisak da namerno postoji izbegavanje izricane mere samoizolacije da bi ljudi mogli da se jave na svoje radne obaveze, što je katastrofalno i što je povećalo rizik od oboljevanja. Mislim da situacija oko testiranja je takođe bila vrlo konfuzna. Da li se ljudi trebaju testirati u zavodu, u domu zdravlja, u bolnici, sve to je u stvari pokazalo jedno veliko nefunkcionisanje celog sistema. Dom zdravlja je otprilike institucija koju vode isti ljudi, a pre svega zamenik direktora Doma zdravlja, gospodin Časlav Nedeljković, 20 godina unazad, koji je pri tome i epidemiolog i koji je u ovoj situaciji trebao da da maksimalni doprinos. Oni su se ponašali krajnje neprofesionalno, ugrožili su veliki broj zdravstvenih radnika na način što su zahtevali da po svaku cenu ljudi budu u COVID ambulantama. Da li su u tom trenutku bila oprema ili ne, moje kolege to znaju. Ono što je takođe na nivou glasine, da za to imam dokaz, verovatno bi drugačije nastupali, da su čak pozivali neke kolege da potpišu da su imali zaštitnu opremu, što je katastrofalno. I mislim da je Dom zdravlja takođe veliki uzrok problema, odnosno neadekvatne reakcije prema pandemiji korone u Leskovcu.
Što se tiče opšte bolnice Leskovac, mi smo u njoj platili danak partokratiji i partijskom zapošljavanju, jer na velikom broju odeljenja rukovode ljudi koji su u stvari ne stručni, nego isključivo jedino partijski kadar, i upravo organizacija bolnice je bila vrlo diskutabilna u samom početku epidemije, tako da počev od glavnog organizatora, to je direktor bolnice, preko načelnika pojedinih službi koji su tu, zahvaljujući Srpskoj naprednoj stranci, a ne svojoj stručnosti, došli smo u situaciju koja je bila vrlo neprijatna za sve zdravstvene radnike, a moje kolege će znati o čemu ja govorim i znaće da u prvih dve nedelje mi smo imali samo po jedan par rukavice i po jednu masku za celo radno vreme, i to pored jasnih saznanja da maska mora da se menja za nekoliko sati. Ono što takođe je ilustruje ovo što ja govorim je i činjenica da smo u jednom trenutku, a to je recimo podatak od 7. maja, od 256 zaraženih osoba u Leskovcu, 78 su bili zdravstveni radnici, što je 30,83% obolelih od korone. Znači, u Leskovcu u tom trenutku 1/3 su bili zdravstveni radnici. Pa smo svi mi, a između ostalog i ja koji sam zdravstveni radnik, otprilike se osetili vrlo ružno, jer je ispalo i u očima naroda i u očima naših kolega iz drugih gradova da mi nismo dovoljno stručni, da ne znamo da rukujemo zaštitnom opremom i da ne znamo da zaštitimo sebe. Da to nije tako, pokazali su sve moje kolege od onog trenutka kad je došla adekvatna oprema, broj zdravstvenih radnika koji je oboleo je minimalan. Što znači da nije u pitanju nestručnost mojih kolega, nego nedostatak adekvatne zaštitne opreme za rad. To je posebno bilo alarmantno na pojedinim odeljenjima, gde recimo imamo na infektivnom odeljenju ogroman broj obolelih zdravstvenih radnika. U jednom trenutku 14 zdravstvenih radnika je oboleo na infektivnom odeljenju. Nažalost, imali smo i jedini infektolog koji je preminuo u Srbiji, doktorka Dušanka Živković, je radila na tom odeljenju. Nedostatak zaštitne opreme ili neadekvatna preraspodela u okviru ustanove, ako je bilo, je glavni razlog za to što su zdravstveni radnici oboleli u ovom procentu. Da sada ja ne bi dalje insinuirao, pa da se priča da li su podaci koji iznosim tačni ili ne, vi kao mediji imate pravo po zakonu o dostupnosti informacije da potražite jasne podatke kada je prvi kontingent zaštitne opreme stigao u opštu bolnicu Leskovac i kako i kada je on raspoređen po kojim odeljenjima. Tako da ćete vi i u poziciji ste da lakše od mene dobijete te podatke koji će potvrditi ono što ja govorim. Od trenutka kada je stigla zaštitna oprema, kada se napravila COVID bolnica, odnosno kada su u Leskovcu prepoznali žarište koje lokalna samouprava i rukovodioci zdravstvenog sistema nisu u stanju da sami iskontrolišu, dobili smo pomoć i u stručnom smislu sa strane, tako da se situacija stabilizovala i od tog trenutka imamo mali broj obolelih zdravstvenih radnika. Prema tome, još jednom se zahvaljujem svojim kolegama koji su, mogu slobodno da kažem, u prvim danima borbe nedovoljno ili potpuno nezaštićeni dolazili na posao, obavljali svoj poziv na najbolji mogući način, i kažem ponovo, 1/3 obolelih 7. maja su bili zdravstveni radnici u Leskovcu. Ako vam iznesem podatak da je u odnosu na broj upošljenika to najveći procenat obolelih zdravstvenih radnika u Evropi, onda mislim da iz tog podatka proizilazi celokupna situacija koja je snašla zdravstvo u Leskovcu. I ja znam da je korona problem koji je zadesio sve nas, da nisu svi bili spremni, ali reakcija i rukovodioca ustanova i lokalne samouprave i kriznog štaba u Leskovcu je bila katastrofalna. Tako da, osim toga što ne znaju da vode ovaj grad i te ustanove, oni su pokazali da ne znaju ni da zaštite svoje upošljenike, a na kraju krajeva i građane Leskovca. Što se samog testiranja tiče i svega što se dešavalo sa svim testovima u Juri i u drugim fabrikama, vi ste takođe prenosili, ja o tome ne bih da pričam ponovo. Još jednom ću ponoviti.
partokratija je uzela svoj danak u zdravstvenom sistemu grada Leskovca i to je očigledno, o tome govore jasni podaci i mislim da je to opomena za sve nas, jer korona može da nam se ponovo vrati, jer nije ni prestala u potpunosti, i da je to dovoljni alarm za sve nas da prestanemo sa partijskim zapošljavanjem i da na rukovodeća mesta stavimo stručne ljude, a ne partijske poslušnike. Da li imate nešto da me pitate vezano za koronu, pa će posle toga gospodin Cakić da ima svoj deo izlaganja? Nema niko ništa da pita, što znači da sam bio poprilično jasan, i još jednom bih se zahvalio i vama, a i svim mojim kolegama koji su na sebe uzeli ovaj udar i sa neadekvatnom opremom za rad u prvim danima korone stali na branik zdravlja građana Leskovca. Zahvaljujem. Dobar dan svima i u moje ime. Ja bih želeo najprije da podelim jedan svoj osjećaj sa vama, to je da kad vidite vest iz Leskovca u nacionalnim medijima, vas je kao građanina sramota ono što čitate, i gde god da krenete van Leskovca, ljudi vam se maltene smeju kad saznaju da ste iz Leskovca i kad vas pitaju, dobro ljudi, šta se to tamo dešava, jer vidite vi kakva vam je vlast. Sada želim da kažem nešto što je aktuelno bilo ovih dana, to je događanje u selu Kukulovce. Dakle, svi znamo da su građani se sakupili i rekli da ne žele da glasaju jer nisu ispunjena obećanja, i svi mediji prenose takvu vest, ali niko ne prenosi ono što je važnije od svega toga. Najvažnije od svega toga je da je na predsjedničkim izborima u selu Kukulovce došlo do krađe glasova. Dakle, časni, pošteni pripadnici, predsjednički kandidati iz SNS-a, ti koji su pobednici, za koje svi građani glasaju, su krali izbore u selu Kukulovce. Dakle, i to nije, to je samo jedno mesto na kome smo mi imali dokaze, i mesto na kome je poništen izbor. Inače smo mi dokumentovali još dosta mesta na kojima je došlo do krađe glasova, ali to nažalost nije procesuirano. Dakle, još jedno važno pitanje, osim što je nesumnjivo bile krađe, zanima me zašto niko nije odgovarao za počinjenu krađu, jer mi u krivičnom zakoniku imamo krivična dela protiv izbornog prava. Dakle, ne samo da niko nije odgovarao, nikakav se postupak nije vodio, iz čega imamo jasan zaključak da je vladajuća koalicija organizovala krađu glasova, kao što se plašimo da će to i na ovim izborima biti. Zašto je problem nastao kod vladajuće koalicije da odmah dođu iz Beograda da asfaltiraju sve ostalo? Ne zato što njih briga za neispunjeno obećanje u ovoj zemlji, i naročito u Leskovcu, gde god da krenete vidjet ćete neispunjeno obećanja. Njih je plašilo to što su ljudi krenuli da pričaju šta se događalo između dva kruga izbora, kako su se plaćali glasovi, kako su ljudi ucenjivani, kako je prećeno, kako je MUP se stavio u funkciju da im izdaje lične karte pre nego što podnesete dokumentaciju, kako su menjana prebivališta bez da su podneti uopšte papiri. I to je zato što su oni počeli o tome da pričaju i pretili su da će o tome obavestiti celu javnost. Zato su došli iz Beograda i odmah će im to uraditi da bi sprečili tu dalju priču i svoju bruku. Vidimo sada da i pripadni građani iz pojedinih mesnih zajednica, bilo na selu, bilo u gradu, idu sa istom pretnjom, ali neće to oni moći da ostvare, jer tamo nije bilo barem verifikovane krađe glasova, tako da je to samo lice i naličje ovog izbornog sistema, krađa i neispunjeno obećanje. I još jednu rečenicu samo želim da kažem, da građani, i molim vas da to prenesete, da građani obrate pažnju da u ovom trenutku počinje nekakvi sukobi između dosadašnjih koalicijnih partnera, bilo na republičkom nivou gde vidimo Dačića i Vučića, ili na lokalnom nivou gde jedan izjavljuje jedno, drugi drugo, treći treće. Građani, to je samo fintirani sukob. Jedina lista gde glas je protiv sadašnje vlasti u svim derivatima, u svim sakupljenim potpisima za izlazak na izbore, jeste lista broj 6, grupa građana za Leskovac zajedno. Vodite računa o tome, jer kajanje traje dugo, najmanje 4 godine. Hvala. Ja se izvinjavam, vrlo mi je bitno, samo čekaj, ako mogu. Zaboravio sam da kažem jedan vrlo bitan segment, a to je
politizacija cele epidemije korone, koja je započela na republičkom nivou, njoj smo bili prisutni svaki dan gledajući jedne iste kolege koji su izabrani da budu u stvari reprezenti, promoteri uspešnosti reakcije SNS-a na, i države na, na epidemiju korone. U Leskovcu je to takođe urađeno na jedan vrlo, pa mogu slobodno da kažem, besraman način, gde je doveden upravnik COVID bolnice, koji ne živi u Leskovcu, koji je iz Lebana, u prostorije gradskog odbora SNS-a u Leskovcu i predstavio se kao ne znam šta, da li je on funkcioner leskovačkog SNS-a, da li je čovek koji je svoje poverenje dao SNS-u u Leskovcu gde ne glasa, ali se u svakom slučaju nije predstavio kao upravnik COVID bolnice, koja je COVID bolnica svih građana Leskovca, pa i onih koji nisu za SNS. Radi se o mom uvaženom kolegi, kog ja izuzetno poštujem i za koga mogu da kažem da je najveći deo tereta borbe protiv korone uzeo na sebe, ali je na kraju uspeo i doveden u situaciju da i njega ispolitizuju. Takođe, na konferencijama za medije bili su predstavljeni lekari, članovi SNS-a koji su radili u COVID bolnici. U COVID bolnici je radio veliki broj zdravstvenih radnika koji nisu članovi SNS-a. Pa zar su oni manje bitni, manje vredni i zar oni nisu zaslužili bilo kakvu vrstu medijske pažnje? Znači, na svakom koraku, u svakom trenutku dolazi do politizacije svega mogućeg, pa i takve velike nesreće kao što je epidemija korone koja nas je zadesila. I jednu reč samo i ja da kažem oko Kukulovca. Građani Kukulovca su pokazali svima da je jezik građanske neposlušnosti jedini jezik koji ova vlast razume. O tome trebaju da razmisle i da li je to jedini jezik koji u budućnosti trebaju da razumiju ili da trebaju da znaju da je jezik potreba građana nešto što najviše trebaju da slušaju i čime da se vode. Hvala vam. Neka pitanja? Da, imam ja jedno pitanje oko Kukulovca. Da li je slučaj Kukulovca zapravo razobličio način glasanja u Srbiji gde je očigledno da se kupuju glasovi i takođe zloupotrebu javnog novca? Jer Kukulovčanima su, kako su nam rekli, pre toga tražili čak dozvole i za uključivanje uličnog osvetljenja koje postoji godinama i projekat, a odjednom posle priloga koji je objavio jut presud jednog svemoćnika. Zato što se digla velika prašina. Pa upravo moja izjava upravo pledira na sve to, dakle, najpre, najvažnija činjenica, krađa glasova. Dakle, to je običajena praksa u celoj Srbiji, kupovina glasova, pretnja i svi drugi mogući načine zloupotrebe su u funkciji. Dakle, ovde je razlika Kukulovca samo to što je to potvrđeno, zvanični državni organi su potvrdili krađu glasova. Takođe, vi ste apsolutno u pravu. Ako se ja dobro sećam, gospodin gradonačelnik je na jednoj skupštini govorio o tome kako moraju da odgovaraju pred krivičnim sudom svi oni koji su radili puteve, ulice bez građevinskih dozvola, povodom toga su vođeni sudski sporovi, mnogi, ja ne znam kako se ti završi, da li su ljudi osuđeni ili nisu, ali mislim da i koliko ja znam, a to ćemo u skupštini utvrditi, da li sadašnji radovi imaju potrebne dozvole, da li imaju potrebne projekte, a nadamo se da će završiti do izbora da bi meštani Kukulovca ne bi bili oštećeni, a to ćemo sigurno ispitati u toku rada naredne skupštine. I takođe, to sam ja rekao više puta, vladajuća koalicija se budžetskim novcem troši kao svojim. Dakle, kao da vade iz svog džepa, i što je najgore, ne samo za društvene potrebe, vade oni iz budžeta i za lične potrebe, ali to je sve nešto što ćemo u skupštini, konferencija za štampu nije mesto na kome možemo to detaljno da obrazložimo, a to će biti sve predmet, kao što znate, u skupštini. Mi se vrlo dobro pripremamo za svaku skupštinu, sve ono što izjavimo damo papir i dokaze. A vezano za Kukulovce, pošto sam se, sinoć mi je bilo prosto sramota, što živim u ovom gradu kada je vaš prilog išao kao predlog za Utisak nedelje. Imao sam i poziv par kolega iz drugih gradova koji su me prosto pitali šta se to tamo desilo. Pa čisto da podsjetim sve građane Leskovca da je na prošlim izborima poništen birački proces, odnosno izbori u Kukulovcu. Zašto se to desi? Pa zato što kada je čovek koji radi u Sloveniji došao da glasa, došao i da je trebao da se upiše u birački spisak, već je vidio da je neko glasa u njegovo ime.
Znači, to je jasan dokaz krađe. Kad su to mediji objavili, izbori su bili poništeni. Nakon toga je gospodin Aleksandar Vučić uzeo 95,67% i mahali su da je to najbolji rezultat u istoriji ikada u jednom mestu. Sada vam je jasan razlog zašto je to tako, ali su u velikoj grešci. Građani Leskovca će, ja mislim, biti i jasno pokazati da su građani prvog slobodnog grada u Srbiji zajedno sa Šapcem, Paraćinom i sa par još drugih opština u Beogradu, i svi naši rezultati sa terena jasno pokazuju da je Leskovčanima sve ovo došlo preko glave i da će lokalna vlast u Leskovcu već na ovim izborima biti promenjena. Ja ovih dana slušam neke moje kolege koje jasno kažu da će smeniti vlast, da je njihova pobeda sigurna i zagarantovana, a pri tome su predali po 500 potpisa i po 750 potpisa, jedva izašli na izbore i imaju vrlo čudne političke biografije. Takođe slušamo kroz medije da li je dogovorena koalicija, da li nije dogovorena politička koalicija između različitih političkih aktera. Zato apelujem na Leskovčane, i ja kao i gospodin Cakić malopre, da je jedini siguran glas protiv ove vlasti glas za grupu građana za Leskovac zajedno pod brojem 6. Mi smo siromašni, nemamo mi to. Ne krademo mi iz budžeta, pa nemamo. Jel imate još neko pitanje, izvolite. Delimično sam dobila odgovor. Na kontu čega promenili su vlasti na osnovu odluke Republičke izborne komisije, koja je utvrdila upravo ovo što smo rekli, da je osoba koja je došla zaokružena, i to je potvrdila Republička izborna komisija. Ja sam lično na mom izbornom mestu, imam video snimak i dan danas, gde se isto to desilo, ali to nisu uvažili, jer video snimak, jel da nije, a nesporna ista činjenica, dakle, to je bila praksa, to nije bilo izuzetak, samo što su tu bili nesnalažljivi, verovatno ti koji su to radili, pa se videlo. Inače, to bila praksa i mi pokušavamo da to sprečimo, da znate da smo obezbedili oko 900 kontrolora za ove izbore, i mislim da nigde, bar ćemo se truditi, neće moći da ukradu bez da vidimo, a na silu možda mogu da urade, ali ćemo to sankcionisati. To je dugotrajna praksa u Bunivrodu još odavna. Slavica Jovanović nikada ne glasa, ni na jednim izborima redovno bude potpisana iskorišćen glas. I kad se jednom pojavilo u tih 20 godina na biračko mesto, potpisan, pa vi ste glasali. Kako sam glasala, ja valjda znam. Još, to se redovno radi. Još neko pitanje? Dobro. Zahvaljujem vam još jednom. Zaista, hvala što ste. Mi ćemo verovatno do izbora imati samo još jednu konferenciju za novinare, tako da vas zamoljavam, ukoliko ste u situaciji, da nas i tu propratite, jer mislim da će onako biti rekapitulacija vrlo zanimljivih događaja u Leskovcu. Hvala.